ono što su oni sad imali. Da me sad snimaš ti kurac, da nam primu lomcu. Ne vredi, neće stoji. Daj, baci to. Ne vredi, gdje je ovo? Evo te. Čekaj malo nju da mi smo zapadali. Jebe vas ja. Si promašio, nisi? Ja da probao, ovdje promašio. A ne, pazi, to smo skupljali, jel da? Ma, našo... Daj to baći. Uči ruku. Nešto daleko da se rako. Dobro. Pazi kad sam uvacio sve. Kako on bata, kako tu udaraš i kako ovo pada. Da si neće pobeći. Да, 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 да,